gledam TV, pratim šta se dešava na poslu, ko šta, kome, kako i tu provodim većinu dana. Preko dana sam tu, pijem kafu, noću sam ovde na Lenjivcu i gledam kolege ili slušam šta rade gospoda. To je granit koji je mama negde nabavljala, kupovala dok sam ja bio u zadruzi. Što se tiče ovaj tog čoveka eventualno živog, hipotetički živog, Milena treba malo, ako je taj mrtav, treba malo uverljivije da kaže tako i tako se zove, sahranjen je tu i tu, tad i tad, umro, poginuo ili šta god, tu i tu. I šta da radi? Čovek mrtav. E, meni više deluje kao da se Milena, kao da je Milena u određenom trenutku njega za sebe sahranila, kao ko nekad Miljana zovu, i da je tako mislila i rekla. Ja, meni to sad tako u ovom trenutku deluje, ne znam da li je živ, ali ovaj, da u slučaju da sam ja u situaciji da objasnim da li je neko živ i mrtav, ja bih rekao dami god, evo ti Darko, idi na to groblje, pa nađi tamo taj spomenik. Još pro grobljima da ide, majku mu. Pa šta vidiš da je situacija takva? Situacija. Ne vidim ništa, nikakvo drugo rešenje. Jedino, ako je Milena izgovorila da je čovek umro, misleći da je umro za nju, pa da je čovek živ za druge. Evo, eventualno, za kuma. Tako da jedino... A šta ja branim sada? Pa, braniš Milenu, braniš neobrazu. Šta brani? Jesam ja upravo sad rekao da bih ja drugačije rekao? Da. Da je neko mrtav. A ne misliš da je to priča samo da bi se obmanuo narodu, da je na to bila spremna ona za radanine pobede? Okej. Ok, u slučaju da je slagala, jeste obmana naroda, ali u tom trenutku je isto tako obmanjivala ona narod sa Acom, ona, Aca Bulić, Ladice i Jovana, pričajući da se Ana nije jebala sa Acom u toku braka, pričajući da nije svog muža varala sa Zvezdanom, s kojim ima dvoje dece, tako da, iako jeste, kažem, ponavljam ti, da razumeš... Znam, ali nisi mnogo inteligentan i pametan da iz priče zaključiš da li je ne živ, mogu da ja da tvrdim, zamisli da postoji spomenik napolje da se slepa, nisam ja budala Miljana ovde. Marko, ima vas koji ću da budete budala kod pođe. Ali koeficijent inteligencije je... Ja ne mogu, zamisli da prave sad budala od nas, pa ja znam kako idu pitanja, gledaj, novinara, ja nisam došao iz onog podruma tamo da spravim lud baš do te mere. Ja ti kažem, da oni moguće da postoji slika spomenika, samo tiše, molim. Da postoji slika spomenika i oni sad gledaju budala ovde koje komentarišu na ovakav ili na onakav način i smeju nam se iza kamera.